Đorđe, Karađorđe, pa šta si radio s ovo vreme? A, Karađorđe, što radiš to? Jeli? Joj, Bože, što ja moram da doživljam. Pa ostavit ćeš te kravice sam ima da umru od gladi zbog tebe. Bez tebe. Ostani ti za Magdalenu pare da zaradiš. Ajde. Tata! Tata, gde si? Ne lupetaj. Ajde, vrati se. Šta ne? Ovo ćeš za kravicu umru od gladi. Ne zanima. I životinje. I za Magdalenu zaradi pare. Ostani, sedi. Ne zanima. A ne možeš, ideš meni, ovo je smiješno. Nemoj. Nemoj, da ideš i ne izmišljaj. Ajde, pa sad si našao mene da osjećaš samu. Sad, da se borimo ovde. Ne, Aleksandra, izvini, molim te. Ja ovo sebi da dopustim ne mogu i neću. Pa šta neće sebi da dopustiš? Rekla sam ja sad Milanu da ne želiš da učestvuješ u zadatku i to je to. Rekla sam mu. Rekla sam mu. A što radiš to meni? Tebi ne radim ništa. Radiš mi, što ti sad mene ostaješ samo ovde mjesec dana pred kraj? Pa dobro, ne trebaš to da radiš. Došao si pare da zaradiš. Došao sam da zaradim, došao sam, eto, izgubio sam. Izgubio si. Karadžiđe, ti si ovde koliko, 7 mjeseci. Zanima me. Izgubio si 2 honorara, nisi izgubio 22. Znači, 2 honorara nisu ništa. Ajde. Jesu, ali nisu, pravi se da nisu. Nas pre 7 mjeseci zarade. I prilike i da kupiš... Kako u pumpu? Karadžiđe, ne zezaj. Nek produkcija pošalje obezbeđenje. Produkcija pošaljite obezbeđenje. Karađorđe. Pošaljite obezbeđenje da ga vrati. Tata. Blesav ti. Tata, bre. Ćao. Milane, neki do bezbeđenja da ga vrate. On je stvarno izašao, vi se zajebovate i jebali vas nokti. On je stvarno... Oni prate sve tu, jo.